Zorica se popela na sto, hoće da bije Mensura. Svi drže pevačicu, a na kraju je ovo uzela i polila Mininog dečka. Zorica Marković poludela je zbog Mensura Ajdarpašića, sa kojim ni inače nije u dobrim odnosima. Mensur je počeo da viče za stolo, a kada je video da ga niko ne sluša, bacio je flašu zbog čega je Zorica eksplodirala. Jebala ti kurva mater, šta se gađate, pičke jedne, šta se vi sada gađate? Jesi li me čuo pičko i ti kurvo, ko ste vi bre, neću da se prepadam od budala. Besnala je Zorica, a odmah je uletelo obezbeđenje i sprečilo veći incident. Zorica je na kraju polila Mensura prljavom vodom iz kofe, zbog čega je kažnjena nedeljnim honorarom.